Zaustavi policajac vozača i kaže: dobar dan, da li ste nešto popili? Kaže vozač: popio sam jedan kapućino. Ovaj gleda, kaže: a da ipak nisu bila 2-3 kapućina možda? Pita Mujo Fatu: ej Fata, ovako uopšteno, kakav sam ja u krevetu, a? Ti? Ko vulkan. A? Tako dobar, a? A nije, nego se aktiviraš na svakih 5 godina. Došla Fata sa Mujom kod ginekologa. Ulazi Fata, prolazi 1 sat, 2 sata kada izlazi doktor. Gospodine Mujo, vaša žena je bila impotentna, ali ja sam to rešio, dao sam joj Hoffmanove kapi. A na to će Mujo: doktore, viri vam Hoffman. Gleda babo svetsko prvenstvo u fudbalu, kad u sobu utrči sin i kaže: babo, mamu je udario auto. A ovaj će na to, ne skidajući pogled s TV: ajde sine, idi, počni da plačeš, evo stižem ja. Vidi unuk dedu kako sedi na klupi bez gaća, pa ga upita: da, a što sediš bez gaća tu na toj hladnoj klupi? Ma pusti bre, to neka ideja od ove tvoje lude babe. Juče sam sedao na klupi bez šala pa mi se ukočio vrat. Prijavi se na kanal za još viceva. Ostavljaj komentare i šalji viceve i bit ćeš sa mnom u videu. Fabrika viceva, najveća baza snimljenih viceva na internetu.